meni je bračni par, muž, žena i jedan sin baš odrastao, možda 25 godina ima i mala devojčica, možda 10-15 godina. U mom hotelu letuju već 15 godina. I tu smo došli zajedno na plažu, evo su tu negde gore. Ja ih pitam kako to dolaze on svaki godinu isto. Kaže, zato što im najbolje. Bili su na Kritu nekoliko puta, ali ovde im je najlepše. I kaže, zašto bi menjali ako nam je ovde super? I ja kažem, pravo ste. Znači, 15 godina ovde. I kažu, ima neka porodica iz Beograda. Svaki godine su dolazili u isto vreme, ali je bila u ovom drugom mediteranijem hotelu, neki, pored mog hotela. Moj hotel, ovaj Ibisku se zove. Tem Mediteranijan, ovaj tamo je malo moj hotel. I tako, ima naših. Juče sam srela pet porodica, u stvari, jedna žena i druga, dve žene su bile, sve priče. Onda bio porodica, muž, žena i dvoje dece. Odrasla onako, mislim, perfekt. I posle sam srela bračna tri para, ali odvojeno, svakog odvojeno, znači naših ima. Iako mi ovde čovjek u restoranu kaže, najviše dolaze i taksista mi je to rekao, kao Nemci, Francuzi, Šveđani i tako. Kaže, najviše nam nedostaju Britanci i Englezi da dođu, oni najviše pare troše. Tako da, on kaže, vi nam trebate. Bez obzira što ja uvek kažem, ja sam živim u Londonu, a ja sam iz Srbije. I jedna žena mi juče pokazuje, ne zna dobro engleski, Grkinja, i pokazuje u srcu da joj je Srbija u srcu. Vole nas. Vetar duva, kosu sam vezala jer mi je ovde kosa mnogo smeta, pogotovo za misle ovako veliku kosu da kvasim u moru, pa da je sušim posle, jel tako. Ovde se nalazim ispod, evo sad ću da vam pokažem ovo. Razmišljam to da uzmem, međutim neću moći da se ošte sunčam. Meni se jako sviđa jer ima ove ležajce udobne, ali neće sunce da me vidi uopšte. Vetar duva, kažu, najbolje se pocrni kada vetar duva. I evo, na plaži sam sada i mnogo nego da pogledam ovde kako je. Bila sam neke brodove, da. A ovo je mnogo lepo mesto. Evo ovako se vidi sa moje terase ova plaža, to je Ely Beach, najpoznatija plaža ili jedna od najpoznatijih na Rodosu. Međutim, ona nije čist pesak, ona je malo šljunkovita. I evo dva dana duva vetar, što kažu nije običajno. Non stop sleću avioni, doleću zbog toga što turisti stižu, znači počela je sezona, jer prvog dana kada sam došla nije bilo uopšte skoro nikog, a sada za dan, dva, znači subotu i nedelju, znači oko prvi, drugi, treći, već ljudi u stvari posle trećeg su, eto, počeli dolaze i pune se plaže i pune se hoteli. Voda je čista, stvarno. Međutim, ono što sam primetila, gledajući sa moje terase, ujutru rano ustanem, Grci koji žive verovatno ovde, i to uglavnom stari, mislim, baš ono stari, 70 godina, naravno ima i mlađih, dolaze da se kupaju ovde, ujutru rano. Ovo je jedna predivna plaža i ležaljke je 20 eura su, ali vidite kako se kupaju. Za ovu plažu. U mom hotelu, ovde dole u restoranu, na prizemlju, znači pored mora, bio je jedan rođendan sinoć. Neki stari gospodin je slavio rođendan, pa je pozvao prijatelje, rodbinu i tako. Igrali su, pa sam izdvojila mali deo
da pogledate, a ja ceo video ću postaviti na onom mom trećem Luna Tube TV kanalu, da pogledate kako igraju cirtaki. A evo sada pogledajte u produžetku, pa ćete onda vidjeti posle toga zaista fantastičan zalazak sunca. Napustila sam kratko ovaj rođendan i evo ovde Ibiskus, moj hotel. I onda sam krenula, vetar duva, ali je dobro da osetite taj osjećaj u stvari sve kako je ovde. I vidite, s ove strane sada, gde sada gledate, izlazi sunce. A pošto je ovo kraj ostrva, samo vidjet ćete ići u samo par minuta napred. Ovo što vidite tamo je zala, znači ovo su sada hoteli, ali sad ćete vidjeti. Evo ga, zalazak sunca, to je Turska. I znači ovo je ugao, kraj ostrva, i ovo je sada zalazak sunca. Apsolutno fantastično, pogledajte kako je divno. Međutim, ova plaža je jako burna, pa ćete vidjeti sada kako izgleda, koliki su talasi. Ovo je druga strana. Pogledajte te talase koliki su. Sad ću da idem dole da snimim. Ogromno. Uvek je vetar s ove strane. Ovo znači je kraj ostrva i ja sam sa one druge strane, odakle sam sada došla, a ovo je ova druga vetrovita strana prema Turskoj, uvek je vetrovita. Uvek je talasi koji. More je baš nemirno. Zalazak sunca na istom mestu skoro, sa druge strane, vidite. More se jako naljutilo, pogledajte kakvi su talasi. I kažu da su uvek talasi sa ove druge strane. A to je samo, mislim, par minuta, znači koliko se razlikuju te dve plaže. Ovo je sada moja strana i ovo je izlazak sunca sa moje terase. More je stvarno prelepo, međutim voda nije tako topla kao što je na Egini. Ne znam zašto je toliko mir. Ipak je voda hladnjikava onako više nego što je topla. Ali kad se uđe u vodu, znate i sami, onda ne bude hladno. Ali ovdje je toliko toplo, prosječna temperatura je 25 stepeni u cijele godine. Ima preko 300 i nešto dana, redko kada pada kiša.
uglavnom je suvo. I tako se brčkamo tu na plaži. Vidimo se u sledećem videu.